Kada gledate program na TV-u, to ide sve uživo. Postoji problem. Ako se desi greška, nema nazad. Svi će da vide jer je uživo program. Sve greške ćemo tada svijeti. Najgore kad ste odite na sportu, i ovo može se desi. Žena je bukvalno gurno teniser i ona je pala. I to sve u sred TV-a, ljudi. Postoji mali problem jer nema katovanja. Ja kad napravim grešku, samo iskatujem i izbacim. A ona je pala i ceo svet je video. Dok je ova žena hodala i sve je bilo sjajno, ali odjednom je šutnula svoju štiklu. Hodala je normalno i samo odletelo. Znate što je problem? Što je jako šutnula, tako da ne može samo da uzme i da oboje opet. Ona nije znala da je uživo, pogledajte mi facu. Ovo je gospodin voditelj, otišao negdje gdje su mi jutro mačni, pogledajte šta, stavljaju jutro u mikrofon, znači samo što ne eksplodira mikrofon. Služite kako puca, i odjednom ga je ispustio u sred rupe, aj, jaj, tačno čujete da više nema zvuka. I ljudi su ovdje umrli od smeha, čoveče lik je ispustio instrument, njegov mikrofon, pogledajte ovo. Ja sam bukvalno umro kad sam vidio ovo. Zašto uopšte htio da stavim mikrofon u sred rupe, znači pogledajte kako puca zvuk, ništa ni ne čujete, i samo ga ispustio. Mislim da je on dobio otkaz posle ovog. A ova žena je napravila najveći problem, znači ovo nikad ne radi na TV-u, molim te više nikad. Buklo je sve na nju, ljudi. Aj, jaoj. Znate što je problem? Ovo je staklena flaša. I bukvalno mogla se presjećuje po sred TV-a, ljudi. Aj, jaoj, ne. Ovo je užasno. Da se vidite da si u videu, samo bi iskopio i izbacio. A ovdje imate lika koji je vozio bicikl. Pogledajte ga iza, ljudi. Znači sve je bilo sjajno. Ako jednom ti je pao. I to u sred emisije. Nemo šanse. Ovo se dešavalo uživo, tako da nisu mogli samo da izbace. To je inače dostavljač koji je vozio Vice. I pogledajte sad, podigao se, sve je bilo sjajno i pokazao je čak like na kameri. Pogledajte ovo sad, bam, pokazao je like. Sada svi uzmite i izuništovite like na ovom videu. Ko to ne uredi, ovako će pasti sa svog bicikla. Zato svi izuništovite like. To nije jedino padanje. Ovdje vidite nekog lika koji priča. Ali obratite pažnju na posadinu. Pogledajte lika koji šeta. A, ne, pao je u sred vode. Ovo je užasno. Vidite jasno da je lik pokušao nešto slika i da nije video da je ispred njega voda. Čovječe si lud, znači ja ne mogu da verujem. Nije imao sreće, a još su ga i snimili. Pa nema gore. Ovaj auto je samo trebalo da izađe iz kamiona i da bude sve sjajno, ljudi. Ali ne, bukvalno odleteo. Čovjek je pokušao svojim rukama da ga zaustavi, ali nije uspeo. Ja nemam ideju kako je ovo uspjelo da im se desi. Čovječe, pobegao ti je auto. Voditelji mu se bukvalno smeju sad, iako nije baš najsveštija stvar. Čovjek je ispred sopstvenih očiju ostao bez auta. Ovo je najsveštiji moment kada je pokušao da ga uhvati. Još gore, ako odlučite da sednete na pasivnu stolicu, a ona pukne. Nema šanse, ovo je nameštaljka. Ne, sigurno ne vole ovu ženu i namjerno su stavili stolicu koja će da pukne. Nema šanse da je samo pukla sama od sebe. Ovo je bodno za gledanje. Samo zamislite koliko se ona osramotila. Jer su svi posle ovog pričali. A ti se ono što je polomila stolicu na TV-u. Ja bi umro od blama, ljudi, verujte mi. Nadam se da su posle ovog zamenili sve ove stolice i da su kupili druge. Kako se raspila. Zbog ovog sam vrištao od smeha. Ona je dobila da nacrta top, ljudi. I pogledajte šta se desilo. Ne, krenulo je da crta i nešto je užasno ispalo ovde. Znači ne mogu da verujem, ovo je tako loše. Bukvalno je pokušala da pokrije svoju facu, bila je sramota. I pokušala je da obriše, ali nije uspjela. Znači, a koliko ovo volite. A ne mogu, ne mogu, ovo je jako veliki plan. U ovoj studiju su doneli životinju od koje se vodi neka jako plaši, tako da se popela gore. I odjednom je krenula da pada. Zašto meni je ovo toliko smešno? Ne bi trebao da se smijem tuđe nesreći. I bože, meni ovdje se desi. Presmešno. Sve je pogledao sa sobom. Dok ova opasna životinja samo sedi ovdje u fazonu kao šta se dešava oko mene? Nisam opasan. Šta je ovo? Ja ne znam zašto svi ljudi padaju. Pogledajte ovog! Lik se razbio. Ali on je kriv zbog ovog zato što se skroz gurnu unazad. I tačno vidite kako je stolica krenula da pada desto. Ne znam zašto čovjek koji priča vremensku prognozu odlučio da leti ovdje. Logično ćeš pasti, čoveče. I voditeljka je padla na klizavom podu. Mene je se podelo. Prosulo se sve odletelo i mikrofon i sve živo. Pogledajte ovo. Ovo je ubedljivo najgori snimak. Čovjek je sedao. Gdje su se ovo na stolici? A pogledajte sada. Problem je što je bila čijena ispod. Ja ne mogu. Ovo je nešto najgore, ljudi. Ja mislim da namjerno stavljaju pokvorene stolice ljudima koje ne vole na TV-u. Okej, ako se meni nešto desi, dok budem na TV-u, znajte da me ne vole. Namislili su ovo sigurno, ne moguće da se ovo pukne ovako. Čovjek koji je pravio taj studio, mrzi ovog lika. A ovog lika mrze Talas i ovo sam već video. Kako ga je pokosilo. I on je nastavio sve najnormalnije pričom. Kao da su što mi je desilo. Pazite, ovo znam, i još uvijek priča. Ne mi ideju koji je ovo jezik, ali je presmešno. Vrlo su mi rekli šta god se desi, ti moraš da pričaš, tako da nastavi da pričaš. A ova žena je pričala na nekom mesu ovdje slučajno, umjesto na mikrofonu. Ne. Koje su šanse da se ovo desi, ljudi? Ok, ja bih znao namešteno, znači nemoguće. Nemoguće da se neko toliko zbuni da priča sa mes. Jako je smešno. Ako nije, ne znam da ti ljudi dobiju otkaz posle toga. Ovi ljudi nisu skontali da su uživo i pevaju. Znači, ovo ide sad uživo na TV-u. Zamislite, vi gledate TV i vidite tri voditelja koje pevaju. Ovo se dešava na TV-u, ljudi. Ovo je lik levo i gleda u fazonu. Čoveče, live smo, šta radite? Prestanite, molim vas. I onda im je čak rekao, pogledajte njihovu facu kad su skontali. Totalni šok kad su skontali da su uživo. Ne znam što ih ovo lik nije odmah se ustavio. Zato ne reklame kada promoviše dušek ili tako nešto kao ne može da pukne i šta već. Samo čekajte, ljudi. Znači, samo čekajte. Oni stoje ovdje kao ne može da pukne. Puklo je sve.
Ja ne mogu da verujem. I to je bilo na TV-u uživo. Ja sam se uvek nadao da će se ovako naša desnika kada pričaju kao ne može da pukne, ne može ništa i onda im pukne ispred face. Dobre, sad sam srećan. Uvek pričaju kako ti dušek provodi život, a zapravo pukne i vi propadete. Voli sam, ostavite subscribe kao Niko i uzmite nešto sa Rockfam Shopa umjesto ovog dušaka koji će da pukne. Na Rockfam Shopu su majice, a uskoro izlazi nova stvar, samo tišina. Ne znam zašto voditelji rade ovo u onom trgovina parku. Brate, paš ćeš! Kako se razvalio, sve mu je ispalo. Još jedna voditeljka koja je mislila da je sjajna ideja kako će da snimi ovu trampolinu parku, baš ćeš! A ja ne mogu da verujem, brate. Ja da sam voditelj nikad ne bi otišao tamo da snimam. Znaš da ako se nešto loše desi, ne mogu da iseku tako da ovaj lik izgleda kao foka koja skače. Ovo izgleda kao običan vreme se podoza ljudi, sve je sjajno, ali ne zato ga zato što je bukvalno žena pala dole! Ja ne mogu. Pa su se uhvatili dole kako puzija, ne možda ustane, rob se povredila. Ne znam kako je uspjela obe noge da podigne vazduh kad je pala. Pogledajte ovaj pad. Pad bukvalno izgleda kao iz crtača. Ja ne mogu da verujem. Pogledajte dole, znači ja ovo da gledam na TV-u. Umro mi od smeha. Često se desim, pade studiju na glavu. A, jaoj. Ovo je mene zabolelo, iako ja nisam bio tu. Ova žena je nameštala svoju haljinu. A, dok je kamera snimala. Ne. Zamislite, ovo se desi uživo. Samo i pogledajte facu. Ovo lika pažljivo služite, ne samo tišina. Služite ovo. A, lik je bukvalno podrigao da sretene, a posle toga i on umro od smeha jer nije mogao da veruje šta se desilo. Ovaj čovjek izgleda kao da priča nešto jako bitno, znači vidite ga samo kako se uživao i priča, ali sačekajte samo sekundu. A, pogledajte ovo. Ja sam odlučio da ga pogodim po sred face, ali kako? Kako imaš toliko nesreće u životu da te po faci pogodi? I to još dok se snimaš na TV-u, za ovo moraš da imaš ekstremno malo sreće, znači bukvalno jako malo. Još jedan čovjek koji je doneo životinju i rekao je, kada je u opasnosti može da se brani. I pogledajte kako to izgleda. A, bukvalno isprskao ženu. Ovo izgleda kao da upiški ovu ženu ovde. A, ne. Ja ne mogu. Lik sa desne strane je bukvalno bio u fuzonu. Ja bežim odavde. Ne, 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 ja se nisam prijavio za ovo, znači pobegao iz studija. Mali je problem kad ste voditelji, pada kiša. Bukvalno će vas isprskati blatom, nema šanse. I još jednom, a, jaoj, brate. Ovi ljudi nisu normalni. Brate, ne možeš to raditi, bukvalno samo usporije, ja se ludi. Ovo voditelj ko verovatno ne vole. Ne mogu će te neko slučaj da ovako isprska cijelog, brate. Zavisite da vas voli telefon dok ste na TV-u. I bukvalno morate odmah da ga ugasite. Pogledaj ovog čoveka, lik je uzeo i bacio svoj telefon. Aaaa, jeste čuli ovo? Lik je bukvalno uzimao cijuga. Tačno čuješ kako se razbio ekran. Si normalan. Mislim da on nije čuo za ovo dugme koja klikneš i samo se isključi zvuk. Zašto moraš da ga baciš ovo? I za malo i ja da bacim, uf. Žena je pričala sve, bilo sjajno, ali odjednom je odlučila mačka da je facati. Pogledaj facu, ljudi. Mačku u fazonu, čekaj, šta ti radiš? Šta je ovo, šta se dešava? Ne znam samo otkud mačka u studiju, ali ovo je presmešno. Inače, ona još uvek stoji ovde, ovo je trajalo dugo. Onda odlučila samo da ode i kao to je to. Ova žena nije mogla da prestane da se smije, slušajte ovo. Jel ovo to po... Ne, ne, nema šanse. Jutro da zvuk svinje. Čuo sam zvuk svinje! Slušajte ovo bukvalno radila, znači u sred smenja. To čak i nije to neki problem, ali je uživo na TV-u ljudi, zamislite koji je to vlam. Ako slikate selfie, nemojte da se zanesete, ne može ovo da se desi. Lik je bukvalno pao, ali kako, brati? Želim da bi ovdje objasni kako je uspio da padne. Imao je jedan posao da izdruži ruku i da slika selfie kako si pao, brate. Najsmešnije što mi je žena nastavila priča kao da je sve normalno, kao da, da, to je to sve sjajno, pogledajte. Ako ste kamerama na televiziji, ide vam se u WC, morate se strpite da se ne desi ovo, jel ste ga videli iza. Znači, on je bukvalno ušao i odlučio da puzi iza, kao nikog te ne vidi, brate, važi što te niko ne vidi, svi smo te videli. Ja još uvek ne verujem da je on mislio da nije u kadru, brate, pogledajte ga. Mislim da bi ovo najsmešniji video za danas 100%. I ovo zna da bude problem, ako ste voditelji na TV-u, imate neko sportu, bukvalno bežite odatle, jer će ovo da se desi. Ne, igrač jednostavno nije gledao gde je voditeljka, on je vodio svoju igru ovde i bam, skroz je pokosio. Mene je zabolelo. Meni bukvalno izgleda kao da je polomio ženu. Ovo je tekmo najgori za danas. Jaoj. Još jedan lik je pokušao da ode do WC-a ili šta već, nemam pojma, ali je krenuo da hoda i bam, razbio se iza. Brate, ovo je i mene zabolelo, znači, izgleda da je okej zato što je bukvalno trepnuo glavom kao što vidite, ali pre toga je definitivno pao, znači to je već veliki problem. Najveći plan mi je ako padnete na televiziji, to će se vide preprečavaju i ja ću staviti u videu. Nemojte pasti na TV-u jer ću vas ja staviti u videu. To nije tako loše. Pazite ovo, ovi ljudi su mislili da je to bukvalno kao prozor, ali ne. To su samo ekrani, ja ne znam kako oni to nisu znali. Vjerovatno su gosti, a ne voditelji, tako da su bukvalno ono pobegli, mislili su da će njih udari auto. A ovdje su na vestima samo pustili kako je to izgledalo. U studiju je sve problem zato što sve izgleda realno, a to su stvari ekrani. Ako ste voditelji na TV-u, bukvalno ne idite nigde gde je blatnjavo, znači samo ne idite, molim vas, jer će ovo da se desi. Ne, brate, znači ja ne mogu da verujem. Skroz je cijelo blata. Ovo je treba da bude sam jedan običan intervju ljudi, ali ne, lik je uzeo, dao je gaz baš tu i bam, ona se nije pomerila. Iskreno, jako mi je žao, znači ovo je baš loše. Ako želite da pokažete čašu, pazite, treba da bude prazna, a ne puna, jer ste se isprosili.
Винаги сте мали проблем, ако дува ветер, и че ово да се деси като се води така. Все е било сяло на почетку, ал онда кад е кръвно дува, ние мога въобще да се обузда. Ово е се покрило преко фаце. Упечен чак и лопам, погледайте га иза. Значи буквално видео как украл нещо и онда е побегал наполе. Ай реците ми кой уж краде комши и цвече, брате, то не можеш радит. И уж га ухватила камера, ово су вести люди. Усред вести я вик успел да украде нещо и онда е побегал. Си сто те видели. Кликнете долу на последната дера в пема. Най-яче бъде се на YouTube, а горе клик ти люди за предходни видео. Така да видим вас сви на тото видео. Чао!